Gospodin Stevan Jovanović, koji je veroučitelj u Petoj Beogradskoj gimnaziji, sa mnom u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Bolje vas našao, Aleksandar. Pre svega, dakle, eto, iz prve ruke informacija, kako deca provode praznike, odnosno na, u kom obimu je tradicija nekako ušla u njihove živote? To su vrlo osetljive godine kada oni pružaju i bunt. Pružaju, ja radim sa gimnazijalcima. Radio sam nekad i u osnovnoj školi, sa osnovcima je to malo lakše, kod njih je to nekako pitomije. Sa gimnazijalcima je to malo veći izazov, oni nekako traže mnogo više od prosto običaja. Običaje su usvojili, uglavnom jesu svojim porodicama, sa bakama, dekama, mamama, tatama. I znaju dosta od tih običaja, nisam siguran baš koliko znaju značenje njihovo. Nije toliko, iskreno govoreći, ni bitno to ove značenje tih običaja, bitna im je ta toplina praznika. Ja i sebe kad se setim, kad sam ja bio mlađi, nisam se mnogo brinuo, nisam mnogo se pitao o smislu određenih radnji. Pogotovo recimo radnji koje su bile vezane za Badnje veče i za sam dan Božića. Međutim, vrlo sam se rado sećao, uvek sam se sećao i dan danas one atmosfere, one topline iz porodičnog doma i prosto neki mističan mir, neki osjećaj, osmeh i radost. Da. To im znači definitivno, ali ako govorimo o gimnazijalcima, ako govorimo, sad ja imam na pameti decu koju ja predajem, njima je mnogo važnije da im se ukaže na suštinu i onda u formu koju prime zbog te suštine. A suština je baš kao što je rekla ova pesma u uvodu, da zavolimo ljude u sebi, da zavolimo jedni drugi. Da, je li to, kako da kažem, dugotrajan zadatak, odnosno kažu neki ljudi verujući i oni koji ne veruju, da zapravo takav proces, samo na drugačiji način, u zavisnosti od tumačenja, traje čitav život? Pa traje sigurno, tu nema greške kod svih nas. Evo ja sam obrazovan teolog, verujte, evo, kao što ste rekli sami na početku pre emisije, kada smo ušli ovdje vi i ja, pa ste rekli uvek nešto novo saznam, pa tako i kod mene. I čovek u životu raste i u veri raste, u odnosima sa drugim ljudima raste, u nežnosti, u brižnosti, napredujemo. Nema tu neke, kako bih rekao, zacrtane visine. Na jednom mjestu apostol Pavle divno kaže da bismo trebali da rastemo u meru rasta visine Hristove. A Hristova visina je naravno beskonačna, tako da našem rastu u vrlini i dobroti zaista nema kraja. Da. Mnoge porodice će se okupiti na današnji dan, današnje veče i sutra i neki koji su se čak i sukobili i posvađali oko nekih stvari koje se posle ispostavlja kao sitnica i bez veze, pomirit će se. I kažu, Božić je najveći hrišćanski praznik ili Uskrs? Koji je ta dva? Od onih koji spadaju u kategoriju da se rangiraju, Božić. Ali Uskrs prosto da, ali Uskrs je iznad svih praznika, dakle on se i ne spada u tu kategoriju da se rangira. Da, ali nekako trebalo bi svima da nam bude misija da se ne mirimo samo za Božić, nego da se uopšte ne svađamo i da nekako svaki dan napravimo da nam bude praznik. To je sjajno, hvala vam na to, Aleksandar. Hristos kaže na jednom mestu, kaže, miri se sa bratom svojim dok si na putu sa njim, bratom svojim, bližnjim svojim, naravno, dok si na putu sa njim, da te on ne bi predao sudi i da ne bi se ispostavilo da je imao nešto pravedno protiv tebe. Dakle, mi treba, on vrlo, vrlo otvoreno kaže i to, treba da obratimo pažnju na ove to. U pitanju je nesvršen glagol, dakle miri se sa suparnikom svojim. Dakle, to nije svršen glagol, nije pomiri se jednom i to je za tebe sasvim dovoljno. Nego to raspoloženje pomirenja i ljubavi prema drugom čovjeku trebalo bi da bude naša konstanta. E sad, tu su usponi i padovi, ali mi treba da se trudimo da to zaista postane naša konstanta i da, baš kao što ste rekli, da naše mirenje i pomirenje i ljubav prema drugim ljudima ne bude samo vezana za ovako velike praznike kao što je ovaj divan praznik koji je pred nama, nego da to bude deo našeg odnošenja prema drugim ljudima inače. Jer vi ako pogledate recimo Hrista i u evanđeljima, Hristos je uporno govorio da pobožnost ne sme da bude stvar običaja, ne sme da bude vezana samo za određeno sveto mesto i određeno sveto vreme. Dakle, ne za praznik i ne za lokaciju, nego da to treba da bude stvar koju čovjek nosi sa sobom svugde. On kaže da se istinski čovjek koji se istinski moli Bogu, dakle, čovjek koji se istinski okreće Bogu, to je čovjek koji to čini svuda i na svakom mjestu i u svakoj prilici. Dakle, ne postoje neke posebne lokacije, neka posebna mjesta i neka posebna vremena. Zašto su nam onda ona značajna? Pa zato što nas podsjećaju, nekada nam daju malo vetra u leđe. Nekada se malo posveđamo pred Božić, pa se onda setimo da evo sad će Božić. Da, je ipak Božić. Trebalo bi da se mirimo na vreme. Dobro je to, dobro je. A i naravno, i zbog onih koji su tek ulaze u ovaj čitavu
čitavu priču i čitav način življenja kako bi trebalo da žive hrišćani. Za njih je važno da imamo ovako velike praznike i da ih prosto svečano podsjetimo i da svečano kažemo na to da praštanje jeste vrlo važna stvar. Ljubavi o kojoj je bilo reč u pesmi nema bez praštanja. Ali nekako čini se i praštanje sebi, odnosno ako se ne svađamo s okolinom, onda se mnogo češće svađamo sami sa sobom, okrivljujemo se, osuđujemo, mučimo sebe, neretko ne nalazeći, pa da kažemo i opravdanje za neko svoje prethodno neznanje, za neke svoje ne tako dobre postupke, i čini se da to dodatno ljude opterećuje, da nekako smo najgore sudije sami sebi. Jesmo, znamo da budemo vrlo blagi. Patrijarh Pavle je recimo govorio, evo sad idemo... I preblagi nekad, jel da? I da ga se podsjetim, on je govorio kad je bio mlađi, da je bio prema drugima strožiji, a prema sebi blaži. A kako je postao iskusniji u duhovnom životu, da je postao blaži prema drugima, prema sebi strožiji. Pitanje vaše konkretno, dakle, da li smo često prema sebi sudije onako surove? Pa ne bismo trebali da ovo budemo ako jesmo hrišćani. Iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Apostol Pavle na nekoliko mjesta u svojim poslanicama nas podsjeća da Hristos nas je, kaže, zavoleo, nije sačekao da postanemo najbolji, najsvetiji, da damo sve od sebe da bi nas zavolio i da bi sebe dao za nas. On nas voli kakvi jesmo. To je jako važno. On nas prihvata kakvi jesmo. I onda je najvažnija stvar da prihvatimo i sami sebe. Ja često govorim deci na časovima da je najveći problem kod čoveka nije ono što ispliva kao greh. Ne znam da li je zapalio cigaretu ili se napio ili ovo ili ono. Najveći problem kod čoveka su neki duboki kompleksi u njemu samo. Neke muke, sujeta, gordost, očajanje, malodušnost. To su najveći gresi kod čoveka. To je ono što ga zaista sputava u životu. A šta nas najčešće navodi na to da ostanemo u takvom stanju? Pa to je, Aleksandra, prosto nemogućnost da sebi pogledamo u lice i da kažemo da, takav sam. Da, pao sam, da, tu sam gdje jesam, pogrešio sam, sad moram da ustajem, idem dalje. Ja volim jako da čitam oce podvižnike, oni su imali veliko duhovno iskustvo i u padanju i u duhovnim podvizima. I oni često podsjećaju, to ćete često kod njih naći, kažu 100 puta da padneš, nije strašno, 100 puta ustane. Samo je važno da ustaneš i da nastaviš dalje. Ili ima još jedna divna, ja jako volim, ona je gotovo poslovična, kaže očajanje, to je radost đavolu. Dakle, to očajanje nikako. Znači, koliko god da smo pali, nema očajanja. Moramo da ustajemo i da idemo dalje. Dakle, nema kukanja, nema žaljenja i nema... Pomenuli ste sujetu koja je danas jako prisutna među nama. Ego vlada današnjicom iz više razloga. Kada kažete sujeta kao greh, šta zapravo podrazumevate po tim? To je sjajno pitanje. Sad mi dajete malo... Naravno, imate vremena. Ako pogledate biblijsku antropologiju, kako Biblija posmatra čoveka, vi ćete vidjeti već tamo na prvim stranicama da Biblija čoveka posmatra pre svega kao društveno biće, kao biće zajednice. I vrlo interesantno mjesto, kada se opisuje Adam, naravno Adam je svako od nas, ne samo pojedinačna ličnost u istoriji, nego svako od nas, kada se opisuje Adam, on se opisuje u rajskom vrtu. I sad to je sjajno, on je opisan u jednom prelepom vrtu, međutim, ono što je negdje pred kraj druge glave interesantno, mi vidimo da je Adam u raju, ali da raj nije u Adamu. I to je fantastična poruka. Jer mi često u životu pokušavamo i trudimo se najviše da stvorimo sebi neke životne okolnosti. One jesu bitne, ali nisu najvažnije. Šta je važnije? Šta nam govori kraj druge glave? Adam, odnosno raj ulazi u Adama tek onda kad on dobio svoju Evu. Dakle, mnogo je važnije... Kada dobije ljubav. Tako je. Mnogo je važnije s kim ćete deliti životne okolnosti. Jesu važne životne okolnosti, nemojte da se lažu. Ali mnogo je važnije s kim ih delimo nego samo kakve su te životne okolnosti. Dakle, već od prvih stranica Biblije, ako govorimo o toj antropologiji, odnosno učenju o čoveku, mi vidimo da je čovek shvaćen od samog starta kao društveno biće, kao biće zajednice. I sad, ako vi u tom ključu posmatrate Sveto pismo, vama će biti potpuno jasno da je suština onoga što Hristos provlači kroz sva evanđelja, pogotovo, recimo, i to isto patrijarh Pavle vrlo često isticao, za one koji ne znaju mnogo, mogu da uzme, recimo, Matejevo evanđelje, 5., 6., 7. glavu, samo te 3 glave. To je tako lepo Matej sveo i nekako objedinio tematski, da, ono što je Hristos hteo da kaže. Hristos nam tu upravo govori protiv te sujete, protiv gordosti, odnosno govori nam afirmativno da bi trebalo da volimo druge ljude, da im praštamo. Zašto je sujeta sporna? Evo da dam odgovor vrlo konkretan. Zato što sujeta čoveka sputava da se otvori drugom čoveku. Sujeta je nešto što
ga goni da se lakta. Mm-hmm. Da se oslanjajući se na drugog čovjeka sebe uzdiše. Ali mm-hmm. oslanjajući se nekada vrlo, vrlo grubo. Nekada, da, da. I nekada, ne tako časno, jest, da ne kažem nečasno. Zato je ove sujete spona. Zato što nam ne dozvoljava da se smirimo i da otvorimo srce drugome čovjeku. Mm-hmm. Onda kada sujete nema, onda smo mirni i onda možemo da pogledamo u lice drugom čovjeku. Ja volim, vrlo, vrlo volim jednog francuskog filosofa jevrijskog porekla, Emanuela Levinasa, koji je govorio, kaže, na licu drugog trebalo bi da vidimo onog trećeg koji je apsolutno prvi. Dakle, šta bi to trebalo da ove znači? To bi trebalo da ove znači da treba da se zagledamo u lice drugog čovjeka sa pažnjom, uh-huh. da vidimo da je to lice njegovo, uh-huh. da to nije učesnik u saobraćaju, učenik 4.8 ili profesor ovog ili onoga, nego da je to ličnost. Uh-huh. I onda kada dođemo do tog momenta, onda se već otvara ona dimenzija koja nam omogućuje da mi na njemu vidimo nešto božansko. Dakle, vidimo onog trećeg koji je apsolutno uh-huh. pravi. Šta kažete, evo, dakle, imali smo priliku da vidimo kako Beograđani pazare različite divne namirnice za večerašnju trpezu i mnogi slave Badnje veče i Božić. Međutim, kakva su vaše iskustva? Koliko ljudi zapravo poznaju veru u koju veruju? Stariji manje nego mlađi. Mlađi već sada poznaju, zahvaljujući uh-huh. verskoj nastavi, znaju dosta. Stari znaju običaje. Mm-hmm. Vrlo lepo. Čak će znati šta bi trebalo tačno da se uradi, da li je sveće ovom mm-hmm. ili onamo, da li je pogača ovom ili onamo. Ali značenje, ali mm-hmm. njima to nije bilo toliko važno. Znate, mm-hmm. u određenom periodu njihovog odrastanja to je bilo sasvim dovoljno. Oni su uneli u sebe hrišćanski moral, uneli su vrlinu, potrebu za vrlinom, za podvigom i to je sasvim dovoljno. Za njih je taj mm-hmm. ritual sasvim dovoljen. Za mlade, taj ritual naprosto, to je ono što ja vidim, možda ja grešim, ja opet govorim iz svog uh-huh. iskustva, uh-huh. za mlade to naprosto nije dovoljno. Koliko oni znaju o običajima, mislim da ne znaju dovoljno i mislim da im nisu toliko bitni, ali uh-huh. ono što je meni jako važno, to je da bar ono što vidim kod dece koje su i verujući i neverujući, jer na veronauku dolaze jedni i drugi, da, to je po tom mora svima da nam bude jasno, da je njima ipak važno da čuju i da se ohrabre. Kada čuju, recimo, evo recimo ovo što sam vam danas rekao, mm-hmm. da Biblija čovjeka posmatra kao biće zajednici, da je naše pravo ostvarenje jedino kada živimo za drugi. Ne mm-hmm. samo pored drugih ili sa drugima, nego da živimo jedni za drugi, da smo tada najsrećniji. Jer mi imamo potrebu ne samo da budemo voljeni, nego imamo neverovatnu potrebu da volimo. Mm-hmm. Tada smo najlepši, tada sve najbolje možda buja iz nas. Možda to je jača potreba, kada je jače. Pustimo. Jest. Najlepše se budi u nama tada. Da. Deca danas koje uče veronauku, koje uče temelje vere, čini li vam se da su moralno drugačija u odnosu na ranije generacije ili ne? To je isto jako, jako teško pitanje. Pa znate kako? Jer slušamo često o tome kako se moral, ne znam, promenio, drugačije sve. Ja bih rekao ovako. Ja mislim da je u principu čovjek u tom moralnom smislu vrlo krhko biće. Uh-huh. Nismo mi tu previše sjajni. Kaže apostol Pavle da je čovjek mogao sam da se spasa moralom, Hristova ljubav ne bi ni bila potrebna. Mi bismo uh-huh. se sami spasavali, mi imali bismo vrlinu, morali i gurali bismo dalje. Međutim, mi smo vrlo krhki tu. Ja mislim da su ove generacije mlađe samo, kako bih to rekao, sad da bude malo i opušteno u ovoj emisiji, mislim da su oni malo opušteniji samo po uh-huh. ovoj pitanju uh-huh. stvari. Nemaju te stege socijalne, nije mi toliko uh-huh. bitno šta ko će reći komšiluk, da će. Uh-huh. Čak i nije bitno ni šta će baka i deka misliti, mama i tata. I u tom smislu su samo uh-huh. slobodniji da sve ono što smo i mi kao mladi ljudi i naši roditelji kao mladi uh-huh. ljudi želeli i htjeli i što je nekako vrilo u nama, svojevremeno, da su oni neko slobodni da to puste. Tu je velika opasnost, moramo da budemo ozbiljni. Ja lično ih uvijek upozoravam, ali ne bih rekao da su oni loši od nas, ne bih rekao da su nemoralni. Moral ima dve strane, pazite. Moral može da bude stvar učtivosti. Ja to često mm-hmm. kažem deci. Recimo, kad učim moju decu da se javljaju, Sara je još uvijek mala, ali Vukašina, ja ga sve ne na vreme podsjetim da nije dovoljno samo da se kaže dobar dan. Uh-huh. Da treba poželjeti nekom dobar dan uh-huh. iz srca. To je onda mnogo važnije. Uh-huh. Jer mi možemo biti učtivi da naučimo masku, ali to je ono što se u Evanđelju naziva terminom licemerije. Licemerije, mnogi to ne znaju, prilike da kažem. Licemerije, u našem narodu misli se da je neka vrsta dvoličnosti. Uh-huh. Ne. Licemerije znači da je to osoba koja meri na osnovu lica, uh-huh. na osnovu forme. U prevodu to bi bio čovjek koji je formalista. To znači ako nam se nečije lice ne dopada, mi o njemu sudimo da nije dobar. Pa recimo tako bi bilo, da. I onda neko ume da namesti svoje lice, recimo vrlo moralna osoba. Uh-huh.
I mi po njegovom, da, mi pomislimo da, da je to to. Tako da moral, ako se svede samo na tu ljušturu, na tu masku, on suštinski neće garantiti čoveka. Naša generacija mlade su, za razliku od nas, mnogo izloženiji velikim padovima, velikim udarcima, zato što ne brinu za te maske, ranjivi su. Ali ono isto što mogu da primetim, to je da kada padnu i kada se ozlede duhovno, kada krenu da pate, oni vrlo, vrlo, vrlo dobro znaju da se podignu. I imaju jedno, dakle, životno, jaki su. Da, imaju jedno životno iskustvo koje mnogi od nas nismo imali zato što smo se upravo čuvali nekih stvari. Ili pa čuvali smo zaštićeni. Zaštićeni bili, možda da. I nismo imali neke padove koje su imali oni. Ne kažem da su ti padovi dobri, samo ih konstatujem. Prosto oni su tu i ja vidim da neka deca, čak ako padnu, čak ako tresnu, pa i to se razbiju, da umeju da se podignu i da imaju veliko životno iskustvo. Pa i to je nešto, znate kako. Kako ne. I to je nešto. Kako ne. Šta da poželimo Beograđanima, ljudima koji nas gledaju u ovom trenutku, dakle na veliki praznik, upravo kada su ove kategorije o kojima smo govorili u pitanju, kada je u pitanju oprost, kada je u pitanju ljubav, kada je u pitanju razumevanje različitosti, tuđih postupaka? Pa sad opet... Opet je jedno teško pitanje. Ne, to je suviše lako pitanje, nego ovaj, treba ovaj, reći nešto što nije prosto floskula. I ja bih se, evo, opet sad bih se vratio na ovaj, patrijarha Pavla. On je, nikad niste mogli da ga čujete da je on govorio budimo hrišćani. On je insistirao na ovaj tom. Jer, znate šta, vi kad kažete budimo hrišćani, kod nekih ljudi to može da ovaj, znači ispunjavajmo običaje. I recimo, njih to ne zanima. Apsolutno ih ne zanima. Ali kada kaže budimo ljudi, on je rekao zapravo budimo hrišćani. Sve. I rekao ali je sve. Ali bukvalno je rekao sve. Da. Zato što ako mi jesmo u suštini hrišćani, u suštini, ne govorimo o običajima, sad ću reći nešto što je vrlo škakljivo, onda nam uopšte nije bitno to što smo po običajima hrišćani. Ne znam da li me razumete, ponoviću još jednom. Ako smo mi suštinski hrišćani, tako je, onda uopšte nije važno da li smo po formi, po ne znam, badnjak ili ombi, ono mi hrišćani. Onda nam je mnogo važnije to čovjekoljublje koje nosimo u ove srcu. To je nešto što isijeva. Na kraju krajeva, termin hrišćani neće se naći nigde u Novom Zavetu, osim kasnije tek od apostola Pavla u njegovim, odnosno delima apostolskim. Ali Hristos nije pominjao hrišćane. On je pominjao ljude, ljudskost. Dakle, budimo ljudi, tako kako je. To reče patrijarh Pavle. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam, Aleksandra, zaista. Nastavljamo priču o Beogradu, pa priči i o prazniku nakon najnovijih vesti.